Čuo sam sve vas, svako od vas nekako sa nekim posebnim raspoloženjem. I dalje imamo strah. Bar ja. Odlučili ste da prekinete. Da. To je zbog zdravlja vašeg. Da. Dobro, međutim, dalje. Imam strah, tu smo suprug i ja u istu firmu. Mnogo je teško kad su suprug i supruga u istoj firmi. Ovdje se hranite. Odavde se hranimo, jeste. Tu su i moja deca. Koliko već imate djece? Imam dvoje dece. Imam ćerkicu 15 godine i sina imam 9 godina. U svemu je dobro to što se vraćate njima. Jeste. Da se konačno vratim svojoj porodici. Imam i dalje taj strah. Verujte mi. Morat ćemo da se borimo. Idemo do kraja, tako smo i rekli.